Zrenjaninska filharmonija sutra u kulturnom centru tog grada održava veliki novogodišnji koncert. Kao i svake godine, pripremljen je bogat program, a sve posetioce očekuju brojna iznenađenja. Detaljnije informacije o tome ima naša koleginica Jelena Zelen, koja nam se javlja uživo iz Zrenjanina. Jelena, kako će izgledati ovogodišnji koncert? Zrenjaninska filharmonija uvek obezbedi kvalitetne koncerte u našem gradu, tako da se i publika izuzetno raduje njihovim nastupima. A kako će to sve izgledati sutra? Čućemo od mog sagovornika. Dobroveče i da čujemo šta će to zrenjaninska publika moći sutra da čuje. Dobroveče, bolje vas našao. Tradicionalni deveti koncert Zrenjaninske filharmonije u kulturnom centru sa početkom u 20 časova. Željko Lučić, naš zrenjaninac, a svetski poznati bariton, drugi put sa Zrenjaninskom filharmonijom nastupa. Pored njega biće i Vesna Đurković, sopran, a orkestrom će dirigovati Mikica Jeftić. Biće na programu, program će biti iz dva dela. Prvi deo će biti Verdi, arije iz opere Traviata i Rigoletto. Zatim će biti pauza gde ćemo služiti šampanjac za sve prisutne. I u drugom delu će se isto pojaviti i nastupiti Željko i Vesna, ali će biti i bečki valceri i polke. Svakako biće mnogo toga kvalitetnog da se čuje, da se vidi sutra, ali ajde malo da se osvrnemo i na prethodnu godinu. Zrenjaninska filharmonija ima veliki broj koncerata, izuzetno je zapažena gde god da nastupa. Koliko koncerata je bilo tokom prošle godine? Pa ako računamo i ove koncerte koje smo radili sa Abom, Metallicom i Tinom Turner, to je bilo preko 40 nastupa. Od toga 30-ak nastupa je bilo van Srbije, što je za nas veliki uspeh i to je rekord kada je u pitanju broj koncerata Zrenjaninske filharmonije. Ove godine očekujemo isto toliko koncerata. Nadamo se više u Srbiji da ćemo kao ozbiljan kandidat za prestonicu kulture Srbije 2025. gde iščekujem to punog srca, da ćemo mi biti, da će Zrenjanin to biti, da ćemo imati više koncerata i po gradovima u Srbiji. Naravno, pored, tako reći, koncerata za široke narodne mase, mi ćemo imati koncerte i sa vrhunskim našim umetnicima, kao što je Stefan Milenković, imaćemo koncerte za decu i sa decom, koje smo imali i prethodne godine, jer je po meni i po kolegama mojima iz Zrenjaninske filharmonije jako bitno da edukujemo decu kako bi stvorili potrebu da dođu na koncerte Zrenjaninske filharmonije i da znaju i da nauče kako da slušaju i zašto da slušaju klasičnu muziku. Zrenjanin ima i muzičku školu. Da li imate saradnju sa njima? Naravno da imamo saradnju. Dosta profesora iz muzičke škole je uključeno u rad filharmonije, a kao što sam rekao, i deca najbolji i najtalentovaniji učenici muzičke škole sviraju i kao solisti u našem jednom od tih od koncerata u sezoni, ali sviraju i u koncertima gde učenici nastupaju kao članovi Zrenjaninske filharmonije. Koliko članova imate i koliko će ih sutra uveče nastupiti? Sutra će biti 60-ak muzičara na sceni. Ostalo je još desetak karata. Biće toplo u kulturnom centru i iskoristio bih ovu priliku pre nego što se zahvalim gradonačelniku i gradu Zrenjaninu na podršci za ovaj koncert. Pozivam sve zainteresovane ljubitelje klasične muzike da budu sutra sa nama. Hvala vam puno na ovom razgovoru i vama, poštovani gledalci. Svakako i mi preporučujemo da dođete sutra uveče od 20 časova u Kulturni centar Zrenjanina i da čujete i vidite nešto što je zaista predivno. Studio. Jelena, hvala tebi i tvom sagovorniku.